Mislim da možemo da krenemo, Lazare, ako je to u redu sa tobom. Ja bih za početak samo iskoristila priliku da poželim svima toplu dobrodošlicu. I Lazare, još jednom puno ti hvala što otvaraš novu sezonu serijala Na kafi sa ove godine. Meni je izuzetno zadovoljstvo da danas imamo priliku da te ugostimo kao jednog od vodećih digitalnih i kreativnih stratega, mada si uz to i predavač i nekadašnji direktor za brand planiranja u Evropskoj centrali kompanije Google, ali i pisac, što je ujedno glavni razlog tvog današnjeg gostovanja. Pre nego što počnemo, samo bih ukazala na par praktičnih stvari. Sva pitanja koje imate večeras pošaljite putem Zoom čata, a mi ćemo se tokom razgovora osvrnuti i na sva druga pitanja koje ste nam unapred poslali. Hvala vam još jednom na tome. Kao što znate, sve naše razgovore snimamo, tako da snimamo i ovaj i on će biti dostupan na našem YouTube kanalu uskoro, kao i na našem portalu. Sada bih iskoristila priliku još samo par reči da kažemo Lazaru, mada dosta ljudi dosta upoznato sa njegovim radom. Ti si autor brojnih tekstova o digitalnom marketingu, ali i nekoliko knjiga o zapažanjima svoje okoline. U Cvećarnici i Kući cveća to je bio osvrt na jednu državu koja iz ove perspektive zapravo podsjeća na Cvećarnicu, a sama grupa TNT skoro poslikava društveni život. Pa su tako ti junaci Alana Forda na neki način bili naši heroji sa kojima smo mogli da se poistovetimo. U Čaju od šljiva, sa druge strane, to je bila jedna ozbiljnija studija gde si poredio dva naroda, da tako kažem, ili bolje reći mentaliteta. Sa jedne strane jedan veoma uzdržani engleski, a sa druge strane pregrejani srpski, i sagledavao dve kulture poređujući radne i svakodnevne navike, način komuniciranja i ponašanja. A najveći razlog današnjeg gostovanja je tvoja najnovija knjiga Putevi oko znakova, zbirka eseja i intervjua, ili da iskoristim tvoje reči, Lazare, to je knjiga o nama, Englezima i fantaziji emigracije. Lazare, dobro nam došao. Hvala ti mnogo, Nataša, na pozivu. Vrlo mi je drago da ćemo se družiti večeras. Pozdrav svima koji su sada sa nama i srećan Novu godinu privatno i profesionalno svima. Hvala ti. Pre nego što počnemo razgovor o najnovijoj knjizi, ja bih se prvo osvrnula na tvoj prvi odlazak iz Srbije za Veliku Britaniju. Iz ove perspektive sada, kako je izgledala ta prva odluka da se ode iz Srbije, a onda druga odluka da se u Srbiju vrati? I koliko su se promenili ili nisu tvoji stavovi koje si svojevremeno zabeležio u knjizi Čaj od šljive? Hvala za pitanje. Pa, ima nekoliko pitanja u tom pitanju, faktički. Mi smo otišli, moja žena i ja lično 10 dana pred NATO bombardovanje, bukvalno krenulo na dan bombardovanja za Britaniju. Jednostavno, mnogo se zvezda tu posložilo da bi mi uopšte bili u stanju da odemo, pošto smo originalno mislili da se sklonimo u Budimpešt, svašta se tu izdešavalo, da smo na kraju ipak završili u Londonu, duga je to priča. Ali u ono vreme, znači samo ne treba zaboraviti, mi smo prošli kroz koliko 4-5 ratova, prošli smo kroz najveću hiperinflaciju koja je do tada bila, dok Zimbabve nije došao zabeleženo u istoriji planete, kroz kompletan jedan raspad jedne države, jednog društva, da ne kažem jedne civilizacije, i logično je da su ljudi bežali glavom bez obzira kogod je mogao da se skloni i pokušava da se skloni odande. Znači, meni je London bio drugo inostranstvo, to je ono što ne treba zaboraviti. Meni je prvo inostranstvo bilo kad sam iz Smedereva prešao u Beograd. 45 km daljine i 45 svetlosnih godina, daleko jedno od drugog. Tako da, u suštini, meni je prva emigracija bila u Beograd, verovali ne, zaista je tolika velika razlika bila u životu, način života, ponašanje i svem ostalom, a onda druga je bila London.
A ova treća, ovaj treći privremena faza, mi smo od uvek znali da taj izraz vratiti, ja bih malo morao da kvalifikujem, privremeno vratiti. Od uvek smo znali da će to biti privremena jedna stvar, zato što smo shvatili u stvari da nama prija malo tamo, malo ovde, da, što bi rekli Englezi, šatlujemo između dve destinacije i dva društva, i između ostalog dve patologije, pošto nigde nema idealnih zemalja, idealnih društava, svako ima neke svoje probleme, samo što se tokom godina zamorimo od jedne vrste patologije, pa nam onda malo prija neka druga i tako dalje. I onda se za godinu i po dana mi ponovo vraćamo u London, pa ćemo tako malo skakutati od jedne do druge, možda treće ili četvrte destinacije, vidjet ćemo šta i kako je. Ali se nije mnogo toga promenilo u mom očitavanju ili iščitavanju tih dveju fikcija, kako sam ih nazvao u knjizi, to znači narativa koji vode društva, odnosno ta dva društva. U stvari, ako se desila najveća promena, to je moje, kako bih sad upotrebio srpski jezik, pokušao da prevedem sa engleskom direktno da pričam, neka vrsta rekalkulacije procene racionalnosti britanskog društva. Mislim da je to zbog Brexita i svega što se desilo. Mislim, u stvari, to je najveća jedna rekalkulacija u odnosu na ono čemu sam pisao u Čaju od šljiva koju negde moram da uradim. Jer se ispostavilo da jedan deo tog društva u stvari nije baš toliko racionalan koliko sam ja u to vreme mislio, a sad znam izbog čega sam to tako mislio tada. Izbog čega sad mislim malo drugačije, da nema društva koje ne može da se iracionalizuje ukoliko se sistem i pre svega medijska sfera zavere da to urade jednom društvu. To je deo koji bih eventualno podesio, reinterpretirao, rekalkulisao. Manje više sve ostalo je isto. Fundamentalne neke tendencije funkcionisanja tih društava, moram da priznam, i dalje su mi manje više posložene na isti način kao ranije. Da, pretpostavljam da je lakše sagledavati situaciju ili državu kada je gledaš sa strane, kada nisi u njoj i nisi opterećen tim nekim dnevnim stvarima koje ti ne onemogućavaju da zapravo sagledaš suštinu i kako zapravo život izgleda. Tako da iz tog ugla, sagledavajući kako je Britanija izgledala pre nego što si došao ovde i onda kako Britanija sada izgleda nakon što si iz nje otišao. Tako je, tako je. I tu naravno dešava se jedna neminovna rekalibracija priče u oba pravca, i vezano za Britaniju i vezano za Srbiju. Jedno od glavnih iznenađenja našim prijateljima kada smo se prebacili u Beograd bilo je u kojoj meri mi pozitivnije vidimo situaciju u Srbiji nego što oni vide tamo koji žive. Tako da mislim da svaka priča ima neke svoje, naravno, uobičajeno potpuno ljudske prirode, neko ko je potpuno potopljen u sistem tamo, ne samo u sistem, mislim u život tamo, i posebno ukoliko nemaš mogućnosti da mnogo ne dodiruješ taj sistem, tek onda u stvari osetiš njegove neke pune posledica. Mi smo na svu sreću u nekim aspektima imali tu sreću da nismo baš morali da dodirujemo sistem mnogo često i mnogo duboko. I kada sada sagledavaš taj život u odnosu Srbije-Velika Britanija, kako bi uporedio taj život specifično, odnoseći se na kvalitet, lični osjećaj pripadanja, pitanje održanja identiteta u drugoj državi, pa opet sada ponovo svog istog tog identiteta u državi iz koje si i otišao, tradicije i nekih ostalih, da tako kažemo, neprilika koje je život u Velikoj Britaniji nudio u trenutku kada se žive ovde u odnosu na Balkan, to jest Srbiju? Pa to je sad jedno zanimljivo pitanje. Ja sam verovatno vrlo pogrešna osoba za razgovor na tu temu. Prvo, kao introvert, jedan jaki introvert, ljudi, sem vrlo malog broja porodica pre svega naravno i vrlo mali broj probranih prijatelja, nekako ljudi nemaju veliku ulogu u mom životu. Jednostavno, tako u introverti funkcionišu, meni treba moj prostor. I nekako sam čitao živo u svojoj glavi, tako da mi nije bilo baš toliko bitno gde živim, sem nekih važnih, bazičnih aspekata, operativnih vrlo često aspekata života. Naprimer, zašto sam morao da čekam u Smederu kad smo se vratili 10 sati u policiji da bih predao samo dokumente za ličnu kartu usred leta, po vrućini i bez ikakve stolice da sedem. Znači, 10 sati samo da predam dokument. 21. vek. Takve neke stvari, kao čovjek počne da malo se pita. Van toga, u suštini, da li sam u Timbuktu, da li sam u Srbiji, da sam u Londonu, meni lično nije toliko bitno, sve dok imam svoju porodicu oko sebe i svoje knjige, najiskrenije. Za neke druge ljude znam, apsolutno, i to sam ja, i zato kažem, nisam baš dobra osoba da o tome pričam. Za mnogi drugi ljude bitno je
da imaju svoj jezik oko sebe, svoju kulturu oko sebe, ljude koji razmišljaju slično kao oni oko sebe, i to je vrlo bitan deo i uklapanja i podnošanja te promene narativa koja se dešava sa emigracijom i imigracijom. I naravno, različiti ljudi to rešavaju na različite načine. Zbog toga nama negde, takvi kakvi jesmo, te promene nisu nešto mnogo pale. One su više teško ili na bilo koji način su bile neke veliki lomovi. One su bile dobro planirane, operativno izvedene promene mesta, manje više privremenog mesta života i boravka, i onda bavljenje faktički onim prioritetima koji su nama u tom trenutku bili bitni. I to je ono stvari što je najbitnije, na to što smo ti ja ranije pričali, različite faze života, različiti prioriteti, različiti fokusi, potpuno drugačiji u Londonu nego sada kada smo se vratili u Srbiju, na neki način drugi ljudi sa drugim planovima, drugim fokusima i sve ostalo. I onda smo birali i momente i situacije i sredine u kojima smo u tom trenutku mislili da ćemo najviše dobiti za sve nas, porodično, privatno, mentalno i tako dalje. I nama je pomak u Srbiji u stvari bio izvanredan potez. Znači, u svakom pogledu, porodično i na sve druge načine, ono što smo planirali da se desi, to se i desilo. Odmorili smo se, resetovali smo se, postavili platforme za neka nova delovanja. Kada se vratimo u London, što ne bi imali vremena da uradimo u Londonu, jer je taj hrčkov točak se okreće neprestano, nemaš vremena ni da staneš, da razmisliš, da se reframuješ i tako dalje. To je sve bilo moguće uraditi u Beogradu. Više vremena za druženje sa nekim ljudima koji nam prijavaju, više vremena da čitam, da pišem, da se posvetimo jedni drugima i tako dalje. Znači, vrlo je kontekstualno sve i ja bih rekao vrlo je lično sve, tako da naše iskustvo, pitanje je koliko mogu da budu korisna nekom drugom. Da, i to je jedan vrlo interesantan koncept, nešto sa čime se mi vrlo često suočavamo kao Srpski City Club, kada nam ljudi dođu i kažu mi bi želeli da se vratimo, i kada oni to prenesu svojim prijateljima. Vrlo često u Srbiji se susreću sa nekom vrstom čuđenja i za ljudi u Srbiji. To je potpuno neshvatljiv potez za neko ko je, recimo, iz tvoje pozicije i porodično vrlo etablirani ljudi koji su odlučili da se vrate u Srbiju u jednom, da kažemo, čudnom vremenu, pogotovo kada trenutno iz Srbije odlazi alarmantan broj ljudi i dalje, i ta nekako situacija se ne menja. Mene sada zanima iz tvoje perspektive nekoga ko da sada živi i radi u Srbiji, da li možeš da vidiš kraj tom nekom odlasku i da li možeš da razumeš zašto ljudi odlaze i na koji način bi to moglo da se prekine, ako je uopšte moguće, ili krenu u nekom drugom smeru onoga što je, recimo, i nama zanimljivo, cirkularne migracije, da ljudi rade ono što ste ti i tvoja porodica uradili. Pa, cirkularna migracija zavisi, opet, toliko ima specifičnih ličnih faktora da, recimo, ni ja ni moja porodica nismo se vratili na posao u Srbiji. I dalje, kako da kažem, dobar deo naših prihoda dolazi iz inostranstva, ne zavisimo od srpske plate, od srpskog šefa i sve te druge stvari koje kažem, nisu baš iste za sve ljude. U našoj situaciji su vrlo specifične. Znamo zašto ljudi idu, znam zašto ljudi idu, uklanjuju i moji studenti odlaze, odlaze prijatelji i tako dalje. I to se neće zaustaviti dok se ne promeni jednostavno život u zemlji, vrlo jednostavna stvar, to je sistemska stvar, ljudi odlaze zbog sistemskih problema. Uklanjuju, znaš moju poentu, svako bi trebalo da ode mlađi, da provede bar 5 godina u inostranstvu, da nauči zanat, struke razne koje u Srbiji ne možeš da naučiš tako dobro ili uopšte. Ima nekoliko stotina zanimanja koje u Srbiji ne postoje, gde ne možeš zvanično da se edukuješ, da se obrazuješ za određene struke, da dobiješ prepoznatu državnu licencu, na primer, ili diplomu ili akreditaciju za user experience dizajnera i da studiraš 3 godine, to ne postoji. Kognitivne nauke ne možeš da studiraš u Srbiji, ne postoji mesto gde se to studira, i tako dalje, i tako dalje. Tako da ljudi odlaze da bi naučili. Ljudi odlaze pre svega zbog sistemskih problema, to je da je opšta društvena klima takva da vrlo malo ljudi, ne vrlo malo, od tih ljudi koji odlaze, vrlo malo njih vidi sebe da može da se uklopi u takav jedan sistem. I to je problem sa cirkularnom migracijom. Cirkularna migracija podrazumeva da ćeš ti otići, da ćeš imati razlog da se vratiš.
trenutno kad pogledaš, tih razloga baš nema nešto mnogo i sumnjam da će ih nešto biti više ukoliko se ne promeni kompletna sistemska priča. Naprimjer, Rumuni su, njima su isto odlazili ogroman procenat lekara. Oni su uveli sistem kako da zadrže, recimo, lekare u Rumuniji, tako što su napravili eskalatorni plan, 3 godine, plata ti se povećava do značajnog evropskog nivoa, plus razne druge stručne prednosti i tako dalje, i uspeli su u dobroj meri da zaustave odlazak, bar drastično da smanje odlazak lekara i medicinskog osoblja, recimo, u Evropu. Mi nemamo ništa od toga, nažalost, i mislim da stvari, ako mene pitaš, ja sam tu uvek malo pesimista, u stvari idu na gore. I posebno kada mi pogledamo moment kad smo došli u Beograd, u julu 2016. i sada, iz mog ugla, iz svega ono kako ja tumačem stvari, stvari su stvari sada gore nego pre 4,5 godine. U tom kontekstu bilo bi interesantno da čujemo koje su te stvari zapravo najviše razočarale od kako si se vratio, ali sa druge strane koje su te razveselile, tako kažem, koje si pozitivne promene video u odnosu na to od kako ste otišli i koji su najveći izazovi za nekoga u tvojoj situaciji ili bilo kog drugog povratnika koji se vraća u Srbiju? Izazovi će biti u zavisnosti toga šta ta osoba hoće da radi. Ja ću biti brutalno direktan ovde, jer mislim da, kako kažem, teško je odgovoriti na pitanje, ne zaista ne biti brutalno direktan. Ako neko hoće da bude preduzetnik, ima novac da uloži i tako dalje, morat će da se suoči sa vrlo čudnom administracijom, recimo ovde, načinom kao i funkcioniše administracija, mnogo šta mora da se ide lično, mora da se gubi jako mnogo vremena čekajući u redovima. Nema toliko stvari koje mogu da se završe online, stvarno da se završe online, čak i kada nešto ima online front end, mora da se opet ode, se potpiše fizički neki papir negde i tako dalje i tako dalje. Razne ustanove se ponašaju na vrlo eratičke načine, jednim kažu jedno, drugim kažu drugo, trećim kažu treće. Svaki od tih saveta je delimično deo saveta, nekog punog saveta, ali šta god uradite, pošto imate 3 kontradiktorna saveta, koji god da poslušate, bit ćete u prekršaju za ona prethodna 2 i tako dalje i tako dalje. Ne postoji sistem stimulacije, recimo, direktnih investicija, dijaspore na bilo koji način. Više se favorizuju strani fabrike, donacija, odnosno, izvinjam se, subvencije stranim fabrikama za zapošljavanje domaćih ljudi, umjesto da ide obrano, da novci idu u državnu kasu. Čudna je priča. Kultura je takva da društvo je zakucano u jednom vremenskom, lupu da stručno i pre svega na međuljudskim nivoima stvari nisu baš tako jednostavne kao što reći. Komunikacija uopšte nije tako jednostavna kao u Londonu. U smislu da komunikacija zna da bude često dosta gruba, zna da bude često jako lična, umetnost davanja konstruktivne kritike ne postoji faktički u Srbiji, sve je jako lično, sve je na krvi nož. I tako dalje, i tako dalje. Mislim, ja imam veliku sreću da nisam bio prinuđen da budem u tome, ali to su sve one stvari koje vidim lično, kada ponekad radim radionice sa klijentima i tako dalje, sve ono što čujem od kolega, studenta koji nađu posao i ostalo. I naravno, neki od naših povratnika koji pokušavaju da nešto ovde urade, manje ili više uspešno. Jednostavno, drugačija vrsta klime, drugačija vrsta društva i mi, nažalost, vučemo, nismo uradili neke fundamentalne promene koje su, recimo, neke druge zemlje iz centralne i istočne Evrope uradile, fundamentalne promene pravnog sistema, ekonomskog sistema i pre svega obrazovnog sistema. Politička sfera i celokupna medijska sfera je beskrajno zagađena negativnošću i prostaklukom, eto, najbanalnije da se kaže. Tako da je jako teško izbeći te uticaje, posebno kod mlađih ljudi, takve neke vrste ponašanja i sve zajedno to kad skupite na gomilu, dobije se jedan, za nekog koji recimo se formirao ili dugo vremena proveo u zemlji kao što je Engleska, dobije se prvo jedan šok povratka, a s druge strane onda jedan ovako izazov za dnevno funkcionisanje. Negde zamara Srbija na dnevnom nivou mnogo više nego London iz tih razloga, a opet u Londonu kad se setim, naravno, svojih dana i profesionalnih dana u kancelariji, svako večer sam se vraćao mrtav umoran iz kancelarije kući, a onda London zamara na drugi način.
Da, i koliko se sećam, kada se vratio u Srbiju, bio se dosta angažovan na velikom broju projekata, naročito u okviru kreativnih industrija, i znam da si sam lično pokušavao da utičeš na neki način sa znanjem i iskustvom koje si stekao u inostranstvu, ali iz ugla nas koji smo sa strane ili uključeni u neke od tih radova ili projekata, vrlo često se susrećemo sa preprekama koje su nama potpuno nedokučive i nerazumljive zašto su tu. Jednostavno mislimo da možda bi to moglo se uraditi na drugačiji način. Da li misliš da je to moguće u Srbiji promeniti na bilo koji način? Sistemski samo. Nema drugog načina se menja. U zemljama kao Srbija, gde je sve vertikalno i sve ide od ozgo, nema načina se menja drugačije sem sistemski. Jednostavno, nemoguće je odraditi ga od ozdo na gore. Pokušavaju, dosta ima NGO-ova, dosta ima ljudi koji pokušavaju. To je dobra stvar. Recimo, grassroots, ono što se kaže, pokreta, ljudi pokušavaju da menjaju stvari, to ide beskreno, beskreno teško, čak i najmanje stvari se izuzetno teško menjaju i jednostavno ne postoji volja sistema, zašto bi. Postoje tu razni interesi i politički i materijalni i jednostavno lenjost i šta sve ne. Ali ovo što si pomenula, ja sam više sam probao da iniciram projekte nego što sam bio deo tih projekata, ali jednostavno nije se mnogo njih ni desilo od samog početka, zato i nisam mnogo ostao u tom savetu. Sve je jako teško, vrlo teško je pomeriti tu gromadu naše inercije i nevoljnosti da se bilo šta menja. I to je u stvari vjerojatno najveća frustracija nekome koja, recimo, u Londonu u profesionalnom smislu se oblikovao ili navikao na brzinu vrlo često, navikao je na agilnost. Navikao je pre svega na performance, znaš, ono najbazičnija stvar. Kako merimo da li je to što radim uspešno ili ne, ili imamo neke indikatore performansa. Ovde to vrlo često ne postoji. Ali, izvini, da ne bude mnogo negativan, postoji dobrih stvari. Recimo, postoji izuzetno dinamičan i živahan sektor IT-a, kako ovde zovu IT sektor, odnosno taj sektor kreativnih industrija koji je vezan za software pre svega i za još nekoliko drugih grana kreativnih industrija, koji u stvari rade prilično dobro, ali tako što je većina njihovih klijenata su stranci. Znači, rade za strane klijente, bilo kao outsourcing, bilo direktno sa stranim klijentima, i na taj način su oni negde napravili sebi neku vrstu mehora gde opet ne zavise mnogo od domaćih uslova. Koristići i to jest praveći observaciju sa cvjećarnicom, svojevremeno si analizirao državu kao i opisao je na neki način kao nadrealni feudalizam. Ono što bi mene zanimalo je kako misliš da bi grupa TNT reagovala na današnju situaciju u Srbiji i kako bi se oni uklopili, to jest snašli u današnjem vremenu? Na isti način kao u Alanu Fordu. Mislim, grupa TNT jeste preslikana naše realnost. Zato je kod nas jedino postala to što jeste na našem prostoru. Jako smo se prepoznali u tome, iz mnogo razloga, posebno rezonanca sa Jugoslavijom, kako je bilo u to vreme, ta dihotomija između pretvaranja i realnosti. Danas Alan Ford je dokumentarac kod nas, to nije više čak ni nema više pretvaranja, tačno znamo u kakvim društvima živimo i on služi više kao neka vrsta metafore, direktne metafore, satirične metafore za razna dnevna dešavanja. Grupa TNT bi se osjećala u Srbiji kao kod kuće, a broj 1 bi funkcionisao na isti način na koji funkcioniše i u stripu. Znači, ako je broj 1 u Jugoslaviji u ono vreme bio doživljan kao neka vrsta mističkog ispoljavanja famoznog DB-a ili službe, kako se to danas kaže, sa malom crnom knjižicom koje postoje grehovi svih koje može da ucenjuje da bi dobio to što radi, ne bi mnogo to bilo van koristi i ovde i sada. Super, da, u poslednje vreme vrlo često možemo da vidimo po društvenim mrežama isečke iz Alana Forda koji vrlo na interesantan način uslikuju trenutnu situaciju, ne samo u zemlji, nego u svetu. Pa da, pa vidi, ti imaš partijskog funkcionera, lokalnog partijskog funkcionera koji nazove ulicu u svom gradu po sebi, po svom bratu. Totalno Alan Fordovska situacija. Dobro da možemo da se smejemo, da nije, ako već ne možemo da promenimo stvari na neki način. Ali sad bih se malo posvetila tvojoj najnovijoj knjizi,
putevi oko znakova. U samom uvodu knjige ti si vrlo jasno objasnio da ti je inspiracija bio Ivo Andrić i njegova vrlo čuvena knjiga Znakovi pored puta, ali si takođe napomenuo da ti se čini da su ljudi i pored svih tih znakova koji imamo ili vidimo pored nas zbunjeni. I mene bi interesovalo o kojoj zbunjenosti pričaš i zašto misliš da je to došlo do toga da više ne samo da ne primećujemo te znakove, već ne znamo da ih protumačimo na pravi način. Da, Andrić je bio inspiracija u onom smislu da Znakovi pored puta na neki način meni lično, to je bila moja interpretacija, impliciraju jedan put koji mi idemo i onda to život, je li tako? I onda u zavisnosti toga kako čitamo te razne znakove pored tog puta, to naše putovanje kada u nekoj finalnoj destinaciji bude možda kvalitetnije, bolje ili ne. A moram da priznam da moje sad lično iskustvo je malo drugačija interpretacija toga. Mi putujemo, ali putujemo i malo pa najde raskrsnica. Nije taj put neprekinut, nego stalno nailazimo na razne raskrsnice, a na tim raskrsnicama se nalazi gomila znakova koji pokušavaju da nas vode u različitim pravcima. Ti znakovi su namerno, svesno dizajnirani, razne poruke koje nam dolaze iz komercijalne sfere, iz političke sfere, iz sfere društvenih mreža, odnosno ljudi sa kojima se mi družimo u virtualnom svetu i tako dalje. Svaki od tih znakova iza sebe ima nameru. Nema, skoro da nema slučajnih znakova. Iza njih stoji komercijalna namera, iza njih stoji politička namera, iza njih stoji neka vrsta namere. Sa ciljem da nas odvuku u tom pravcu zato što će njima tamo nekima biti korisno. I u suštini kvalitet tog našeg ukupnog putovanja je na koji način čitamo te znakove pri raskrsnicama i na koji način biramo one koji su najmanje nama štetni ili, tako kažem, najviše nama konstruktivni u nastavku tog nekog putovanja. Tako da u agregatu dobijemo ono što se zove kvalitetni život. A problem je u tome što je moderna civilizacija sastavljen od beskrenog broja tih raskrsnica i velikog broja tih znakova. Ti znakovi su, mi nikad nismo živjeli u civilizaciji koja kognitivno bila toliko zahtevna, koja od nas tražila toliku količinu kognitivne energije da bi tumačili stimulusa koje dobijemo iz našeg okruženja i da na bazi tih stimulusa mi donosimo odluke, najčešće nesvesno, jer su ti znakovi pravljeni da se procesuju najčešće na emotivnom ili nesvesnom nivou i da nas opet oblaču u pravcu u kome njima odgovara da nas odvuče. Zato smo mi zbunjeni, zato što više nemamo te čvrste parametre upućivanja to šta je bolja budućnost, šta je svetlija budućnost, šta je konstruktivniji život. Mi smo zbunjeni sa nekim vrlo fundamentalnim životnim pojmovima. Mi koristimo izraze kvalitetan život, srećan život, uspeh, koji su u velikoj meri izgubili značaj. Više niko ne zna šta to znači. A mi smo zbunjeni, mi smo anksiozni zbog toga što smo zbunjeni i mi smo kognitivno opterećeni svaki Boži živi dan. I sve to kad se stavi na gomilu, dobija se moderno stanje u svetu gde nema, odnosno ima se utisak kao da se supstanca sveta slomila, da nema više čvrstih nekih oslonaca gde mi sa nekom sigurnošću možemo da se oslonimo na određene koncepte, nego eto tako lutamo od jednog do drugog, zbunjeni, pokušavamo ovo pa ne radi, pa pokušavamo ono pa nešto kao ne radi. I onda naravno na kraju mnogi ljudi se razočaraju i nađu utočište u onome što je naša ljudska priroda evolutivno razvijena, a to je grupa ljudi koja misli isto kao ja. I onda se zatvorimo u naše male mehurove, u naše male grupe, u njima je možda malo i tesno, ali je toplo i deluje sigurno i to je to. I došli smo dovde dok smo došli. U knjizi se takođe osvrćeš da, to jest pominješ da tvoja inspiracija i taj užas odsustva monolitnosti, da tako kažem, i da ti fali da ispred samog sebe, ali i svih nas, kolektivno vidiš ili individualnu ili kolektivnu stazu, ali da jedino primećuješ te kratke deonice na neki način i raskrsnice koje si sada pomenuo i koje su vrlo često nametnute svim stvarima koje si pomenuo u smislu komercijalnih interesa ili nekih drugih političkih trendova. Šta misliš,
kako smo do toga došli? Da li je to fenomen, da kažemo, samo u Srbiji ili je to mnogo globalniji problem i da li postoji mogućnost da se utiče, da se to promeni? Ne, apsolutno nije problem samo Srbije, to je globalni civilizacijski problem. Prvo imamo rastakanje velikih narativa, znaš. Prvo ono veliko rastakanje kog se mi sećamo posle Drugog svetskog rata desilo se kada, naravno, sa padom Sovjetskog saveza i kako izgledalo da je kapitalistička liberalna paradigma sada postala jedini način organizovanja. Shvatili smo da to više nije slučaj, da u multipolarnom svetu imamo više načina na koji možemo da organizujemo društvo, i sve bazirano na kapitalističkim sistemima, ali potpuno različitim kapitalističkim sistemima. Ono što je problem je da mi više nemamo te neki veliki narativ kolektivno. Mi smo izgubili sposobnost da projektujemo neku zajedničku budućnost. Mi samo gledamo svađu i glodanje za ograničene resurse, zato što nas je moderni kapitalistički sistem neoliberalnog tipa, pre svega, naveo da mislimo u darvinističkom jednom smislu, da se takmičimo za male resurse. Ti resursi su na toj jednoj planeti koja je ograničena i njih nema beskreno, umesto da napravimo zajednički jedan narativ koji će gledati u beskrajne resurse koji se ne baziraju samo na kreiranju novca i beskrajnog profita i rasta, nego na zajedničkom dobru. A te energije, znači, ima kogod hoćeš oko nas, jedna munja je dovoljna iz Londona da da struju Londonu mesec dana. Treba nam 12 munja godišnje za ceo London sa svim svojim milionima stanovnika funkcionišu bez problema. Nemamo nikakve razvojne naučne projekte koji će raditi na tom, jel tako? Zašto? Pa zato što su fosilna goriva i dalje najprofitabilnija stvar. Tako da je problem u tome da su veliki narativi pukli, da je ljudima jako teško da zamisle nove narative koji inače postoje, a u društvenom smislu, u smislu novih modela vlasništva, ekonomskih modela, socijalnih modela, obrazovnih modela, naša cela infrastruktura intelektualna beskrajno kaska za onim što bi moglo da se radi 30 do 50 godina i problem u tome što je jedan veliki nedostatak mašte pre svega i naravno ogroman pritisak komercijalnih interesa i političkih interesa da se ništa ne radi. Na neki način to je nekako ta situacija da se trenutno traže uspesi preko noći, sve za jednokratnu upotrebu, da tako kažem, i nešto što može brzo da se pokaže kao rezultat bez nekih dugoročnijih planiranja i ulaganja sa druge strane u razne grane da bi se na kraju desilo to o čemu baš pričaš. Jer neke stvari moraju da prođe određeno vreme da bi se do njih zapravo došlo. Pa iz dva razloga. Znači, ako pogledamo, dosta primjer imate gomilu tih predavanja, ono što se zove post-growth ekonomije, odnosno biznis modeli koji se ne baziraju na beskrajnom rastu. U suštini, suština modernog kapitalizma je ekstrakcija. To znači da se izvuče profit, što je veći profit u što kraćem vremenu. I onda se jedino je moguće ukoliko postoji taj permanentni rast za koji znamo da nije održiv. Umesto da tretiramo, kao što je mnogi ljudi su rekli, u prirodi ništa ne raste beskrajno i beskonačno, jedno drvo na kraju stane u svom rastu i postane toliko koliko je, ali onda počne da baca razna semena oko sebe i da multiplikuje sebe i od toga pravi šumu. Mi tu u ekonomsku paradigmu još nismo, recimo, prihvatili, a u obrazovanju da ne govorimo. Obrazovanje je moderno kakvo jeste. Tu govorimo o razvijenim zemljama, ne samo Srbiji, je pravljeno početkom 20. veka da obučava uglavnom nepismenu, needukovanu radnu snagu koja je prelazila sa sela u prve moderne fabrike da radi na pokretnim trakama. Mi dalje zato imamo zvonce u školi da bi nas kondicioniralo za kraj za rad u fabrici. Zašto nemaš tamo učitelj da kaže, ok, završili smo danas, ajde sad odmorite se malo, pa imate sledeći čas, pozvaće vas nastavnik kad dođe sledeći. Ne, mi moramo da imamo zvučno kondicioniranje, jer je tako bilo u fabrici. To je ostalo još iz tamo 920. godina prošlog veka. Mi nismo uradili mnogo na promeni sistema, na fleksibilnost sistema, na učenju kritičkog razmišljanja, kreativnog razmišljanja, otpornost na arhetipske narative. Najslabija tačka naša je da mi kao nenormalno reagujemo na arhetipske priče, na velike arhetipske narative političkih, nacionalnih i raznih drugih boja. Niko nas ne uči u školi kako da se branimo toga. Znate, ono u Harry Potteru, Defense from the Dark Arts, upravo to je jedna od najvažnijih stvari. Kako se odbraniti od velikih epskih arhetipskih narativa?
Sa druge strane, izgleda kao da zapravo ne postoji nikakvo interesovanje niti zainteresovanost da dođe do tih promena koje bi mogli da utiču na pozitivno, da kažemo, upravo na obrazovanje i oblikovanje dece, kako da kritički razmišljaju i sami donose odluke, a ne da im su im određene stvari nametnute. Pretpostavljam, iz jednog ugla to je zato što bi onda to uticalo na promenu svakodnevice koja trenutno odgovara ljudima. Naravno, zašto bi oni sekli granu na kojoj se? U knjizi si se takođe osvrnuo na jedan meni jako zanimljiv fenomen, a to je kako razgovarati sa zadrtima. U jednom trenutku si ih čak opisao kao ljude koji ne znaju, nego veruju. Mada si ih i malo specifičnije opisao u par navrata kao oportuniste, ali i botove. Svako treba da pročita knjigu jer si jako, na jako zanimljiv i elokventan način naveo kako je najbolje da se razgovara sa tom vrstom ljudi. Ono što bi mene zanimljivo, ko su zadrti u Srbiji danas i da li ti uspevaš koristeći spomenute metode iz tvoje knjige sa njima ne samo da imaš, već da održavaš redovnu komunikaciju i da li uopšte misliš da je moguće sa njima imati uspešnu diskusiju i da li je vredno truditi se da se razgovara sa zadrtima? Sve zavisi da li su vam rođaci, braće, sestre i tako dalje ili nisu. Mnogo je lakše, ili tako, ne baktati se sa njima ako nisu te uže porodice. Ali samo da pojasnim ovu jednu stvar na početku. U stvari, ja sam vrlo specifično rekao da pod zadrtima nisam podrazumevao trolove, botove, ostalo. Oni su profesionalni menjači mišljenja. Oni imaju profesionalno mišljenje koje naplaćaju, zato dobiju pare. Sutra kad se pojavi neko sa većom tortom para, oni će misliti nešto drugo i govoriti nešto drugo. Ne mislim na njih. Mislim na ljude koji autentično veruju u određeni narativ, autentično veruju, većina tipičnih prosječnih ljudi. Radi se o verovanju ne o činjenicama, znači prva stvar. Ne radi se ni o kakvim činjenicama, vrlo je mali set činjenica koji ulazi u to i pitanje kad definišete šta je činjenica, to je obično mišljenje nekog drugog sličnog njima, nije baš stvarna činjenica kako bi je naučnici definisali. Znači, radi se o verovanju, o ljudima koji duboko veruju u neku stvar. Radi se o emocijama, to je vrlo emotivna stvar, biti zadat u stvari i pitanje identiteta. Duboko veruješ u određenu stvar koja postaje duboki deo tvog identiteta. I najgora stvar koja sa zadatima možda se radi je da ih vređamo, da im kažemo su budale, glupaci i tako dalje. Te, mislim, stvarno to je najgora stvar. Onda vređamo njih lično, duboki deo njihovog identiteta, nema tu konstruktivne priče i ne možemo pričamo s činjenicama, jer činjenice nisu uopšte deo te priče, nego moramo da se bakćemo sa emocijama. Kako? Pa nađemo zajedničku teritoriju koju simbolički možemo da delimo sa njima. Ne neku teritoriju koju možemo da osetimo emotivno zajednički, gde se negde emotivno složimo. Naprimer, svi ljudi koji se školuju u inostranstvu, posebno na zapadu, su špijuni kad dođu u Srbiju. Oni su, ko zna kakvi su njihovi interesi, zašto bi mi njih slušali? I kažeš, ok, krenemo tih, i čuo sam takve stvari, imao sam tih situacija. I onda sa zadatima nikad ne možeš da promeniš mišljenje. Opet, to zaboravimo da mi možemo da menjamo njihovo mišljenje. Ali sve što možemo da izbegnemo svađu i da dugoročno, ako smo u situaciji da s njima pričamo malo češće, vrlo, vrlo nežno, vrlo sveštenički mora da se pristupi tome, da se polako podriva koherentnost tog narativa, emotivnog narativa koji oni imaju u svojoj glavi. Tako da, recimo, u ovom primjeru koji sam dao, možemo polako da kažemo da, ali vidi, i Tesla je postao Tesla u inostranstvu, nije postao kod nas, i Pupin je postao Pupin u Americi, nije postao u Srbiji. Dosita Obradović je išao, putovao po svetu, eno ima svoju tablu u Cityju u Londonu, zato što je bio svetski čovek koji išao, pa je onda donosio znanje. I Vuk Karadžić je to što je uradio, ako su ga napadali strašno kad je radio novu srpsku azbuku i tako dalje, je studirao u Beču, provodio mnogo vremena u Beču i inostranstvu, pa je polako donosio te neke stvari kod nas. Svi naši veliki ljudi, većina naših velikih ljudi je imala reference prema tom svetu, razumela je taj svet. Ne možeš da ideš u svet, a da ga ne znaš. A posebno ne možeš da se, ako ćeš da se boriš protiv tog sveta, a da ga ne znaš. Tek onda ćeš biti u problemu. Znači, postoji mnogo... I malo po malo, malo po malo, malo po malo sa nekih zajedničkih teritorija gde možemo da se nađemo, to je
činjenica da Pupin jeste bio veliki Srbin, da se Tesla bio jeste veliki Srbin, Vukaradžić i Dositej Obradović, polako da stavljamo šum u taj emotivni narativ koji Zadarti imaju. Znači, ne možemo promeniti njihovo mišljenje, vrlo je to teško. Samo iskustvo i sistem mogu da promene njihovo mišljenje, retko kada naše konverzacije, ali malo po malo da rasklimavamo taj užasno solidni narativ, emotivni narativ koji imaju u glavi, koji se zove priča. Jedno od pitanja koje je pristiglo sada se odnosi na to, zar se izlaženjem iz određenog arhetipskog narativa ne ulazi direktno u drugi? Ulazi se direktno u drugi, samo je pitanje u koji drugi i u kojoj meri je taj drugi arhetipski narativ iracionalan ili racionalan, to je veliko pitanje. Većina arhetipskih narativa je emotivne prirode i imaju u sebi određenu dozu iracionalnosti i slažem se sa time. Međutim, nisu svi podjednako društveno konstruktivni ili nekonstruktivni. Hitler je imao vrlo jak arhetipski narativ iza sebe koji je čitav nemački narod poveo u ambis, iako izgledalo da se dižu u nebesa, jel tako? Ali recimo arhetipski narativ beskrajnog izvora energije koji dolazi od obnovljivih izvora za čitavu planetu, da nikad više nemamo problem sa energijom. Što reče jedan naučnik, pravo je čudo da smo uopšte živi na površini Zemlje, koliko energije ima u atmosferi oko nas. Ali je problem u tome što nas je jedan drugi arhetipski narativ jedne određene vrste kapitalizma, darvinističkog kapitalizma koji nas okreće jedne protiv drugih, u stvari sprečava da dođemo do ovog drugog. Ljudska vrsta ne može vrlo često da funkcioniše bez arhetipskih narativa, apsolutno je nemoguće, ali nisu svi podjednako destruktivni. I još jedno pitanje koje je stiglo, da li su mladi Britanci pripremljeniji da se odbrane od velikih nacionalnih narativa u odnosu na recimo? I da i ne, mislim, ne, i da i ne. Kultura je takva i dalje tamo da stimuliše tu neku vrstu malo racionalnijeg pristupa životu, a mislim da su tu malo u prednosti u odnosu na nas, pre svega mlađi Britanci, ali niko nije potpuno imun od toga. Kao što vidimo već i sa Brexitom, da postoji jedna ranjiva tačka koju arhetipski narativi znaju da donesu u jednom društvu, tako da niko apsolutno i nije imun od to. Mislim da su oni malo bolje pripremljeni nego recimo neki drugi narodi, uključujući i nas, i jednostavno jer se racionalno razmišljanje ili, ajde kažem, strateško razmišljanje i kritičko razmišljanje mnogo više stimuliše i u školi i pre svega u poslovnoj sferi. A ta poslovna sfera se bazira na performansu gde ćeš malo teško proći ako si baš totalno iracionalan. Za razliku od nekih drugih država u kojima ni merenje performansa, a ni stimulisanje kritičkog razmišljanja nije baš prisutno ni u porodici, ni u školi. Sad bih se malo osvrnula na nešto što si već pomenuo pre nekoliko minuta, to je ta polarizacija, da tako kažem. Čini se da danas živimo u svetu nekih plemena gde se delimo na tabore po političkoj ili nekoj drugoj liniji, gde se jako teško prihvata da druga strana ima dobre ili čak i prihvatljive ideje i da je skoro ponekad nedopustivo da se bilo kako dobro sa te druge strane animuje ili prihvata. Automatski mora da se bude protiv njih jer su oni sa druge strane, pogoda su oni u tom kontekstu. Da li misliš da ta vrsta polarizacije može da se sanira i u kojoj meri ona drugačija ili ista ako porediš Srbiju i Veliku Britaniju ili Srbiju i ostatak sveta? Mislim, opet da smo tu manje više u potpuno istom loncu, možda se u nekim aspektima neke stvari su dovedenije do ekstrema, recimo kod nas u nekim aspektima, ali tu smo manje više u istom loncu. Mi vidimo upravo na civilizacijskom nivou da se dešava ta velika polarizacija i ti filter mehurovi. Vraćam se na ljudsku prirodu. Ljudska priroda jeste tribalna. Mi smo evoluirali u maloj grupi jedinki. Mi smo naviknuti na male grupe jedinki, to je naše najprirodnije okruženje. Jedino veliki narativ uspeva da nas veže u neke veće grupe, narativ o naciji, narativ o religiji i tako dalje. Tako da nama je potpuno prirodno, čisto evolucionalno nam je prirodno da budemo deo manje grupe. Novo, strano, drugo i automatski evolutivno smo trenirani da posmatramo kao pretnju, kao nešto što je manje poželjno. Problem je u tome što moderni medijski prostor je takav da je pravljen za polarizaciju. Mi nemamo gatekeepere, nemamo filtere,
A inače, u komercijalnom je interesu mnogih platformi da nas drže u permanentnom stanju radikalizacije. Jednostavno, besni ljudi mnogo više klikću. A to znači besni ljudi prave više para tim platformama. Vrlo dobar znak određene vrste anksioznosti ili određene vrste radikalizacije, pripadnosti određenim modelima razmišljanja, izvanredan targeting signal za mnogi platforme. Ja na Facebooku sa tri neka parametra koji su uglavnom vezani za neku vrstu radikalizacije, izvanrednu ekstrapolaciju mogu da uradim na temu kako da te targetiram za razne proizvode. Tradicionalistima ću da prodajem veš mašinu na drugačiji način nego metropolitanskim liberalima. Druga vrsta jezika, druga vrsta prodenih fakata, druga vrsta tonaliteta i tako dalje, ubadan dugma za koju znam da će reagovati. Poenta jeste u tome da je ovakva vrsta ponašanja u stvari iskreno, niko to ne želi da prizna javno, u stvari je fantastičan targeting signal za marketingaš. I zbog to je jedan od razloga zbog čega je tako teško skloniti to. Facebook bi prestao da postoji kada bi krenuo stvarno nešto ozbiljno da radi na tu temu. Pristiglo nam još nekoliko pitanja, pa bih se i njima posvetila. Sad ću dva koje su, nisu slična, ali mislim da mogu da se postave u istom kontekstu. Prvi je, vidiš li nekakav način da dijaspora može sistematski i edukativno da pomogne razmrdavanju zadrtih narativa u Srbiji, čak i ako bi taj proces trajao decenijama i ukoliko bi ti imao na raspolaganju potrebne sredstva ili čarobni štapić, koja bi bila prva stvar koju bi promenio u Srbiji? Ovo drugo pitanje meni najteže. To je onaj Desert Island Discs. Ja, vrlo te, moj mozak, ja stvarno ne radim te način. I vrlo mi je teško zove, osnovi Svetislav je to postavio. Najteže pitanje na koje mogu da govorim bi bilo to. Najviše zbog toga što ja nekako uvijek razmišljam sistemski i za mene uvijek to sklop različitih sistemskih delovanja. Dijaspora, to je jako dobro pitanje. Svako drugi, ja bih rekao, mnoge druge zemlje bi jedva dočekale da taj fantastičan intelektualni i finansijski kapital koji dijaspora ima, jedva bi dočekali da ga vrate u zemlju. Izrael je jedna od takvih zemalja. Kina, fascinantno, vraća ogromnu količinu intelektualnog kapitala, ljudi koji su se obrazovali u razvijenim zemljama nazad u Kinu i ostalo. Nažalost, mi nemamo baš tu neku, nemamo baš dobru praksu na tu temu iz mog iskustva, bar. Mi smo opasnost kad se pojavimo u našoj zemlji. Opasnost zato što kvarimo šeme, kvarimo načine rada, kvarimo uvrežene, naviknute mehanizme i metodologije. Mi smo opasnost zato što pokazujemo koliko mnogi koji drže položaje sada u ovoj našoj zemlji ovde u stvari ništa nisu sebe usavršili stručno od 86. godine i tako dalje. Govorim iz ličnog iskustva, iz ličnih situacija koje sam imao. Mi smo poslednji ljudi koji bi bilo ko pustio, sve možda jednom ili dva puta iz nekih propagandnih razloga što se relativno brzo završi takođe, koji bi pustio u sistem ili bilo šta da menjamo. Jer rušimo priču koja ovde postoji. Tako da nisam siguran, vrlo sam veliki skeptik na tu temu, volao bih da nisam u pravu, zaista bih volao da nisam u pravu. Kako je dijaspora može sistematski i edukativno da pomogne? Nekoliko decenija izuzetno jako finansirano i to pod uslovom da sistem aktivno se ne bori protiv toga, a u praksi, u momentu kad probate nešto da promenite u praksi, vrlo brzo udarite u zid. Tako da nisam baš mnogo optimističan na tu temu. Vrlo malim individualnim činovima da nešto pokušate da radite. Mnogi NGO-vi ovde rade razne interesantne stvari. Znate, kad promenite život jednoj, dve, tri ili pet osoba, nije ni to mala stvar. I mnogi od njih to rade na tom nekom nivou. Menjaju na individualnim nivoima živote, dece i raznih drugih ljudi i pomažu. I to je ogromna stvar za mene na nekom ljudskom nivou. Ali za neku veliku fundamentalnu sistemsku promenu tu sam mnogo više skeptičan. I hvala ti, Lazare. Još jedno pitanje koje je pristiglo. Kako je viđenje puta kojim idemo u potencijalno tragične klimatske promene, dok se pažnja čovečanstva nalazi negde drugde, što mislim da je jako relevantno što se tiče Srbije, naročito Beograda trenutno i nivoa zagađenosti sa kojima se ljudi svakodnevno suočavaju? Pa, naravno, mislim da smo tu već dotakli na nekoliko mesta. Znači, prvo, da li postoji uopšte sistemska volja da se bilo šta menja? Vrlo teško, vrlo malo. Nema nekih velikih pomaka na temu, bar ovde kod nas.
A što se tiče sveta, jednostavno distrakcije. Ljudi ne vole da čuju neprijatne vesti, kognitivna disonanca se odmah uključi. To je veliko strašno, ne mogu da razmišljam sad o strašnim stvarima, a i umoran sam, a i moram da zaradim za sutra, a imam tu novu seriju na Netflixu koju moram da izbinđujem, pošto mi ona skrene pažnju sa svih tih loših stvari. I na taj način što je profesor Neil Postman u svojoj legendarnoj knjizi Zabavljujući se do smrti vrlo lepo objasnio, mi smo jedna civilizacija koja je permanentno u stanju jedne permanentne distrakcije. Stalno se fokusiramo na trenutna psihološka rešenja da ne bi razmišljali o važnim velikim stvarima i na taj način onda postajemo pasivizirani, dezorganizovani, individualizovani, atomizovani i nismo baš u stanju da nešto mnogo menja. Još jedan drugi trenutni fenomen je da se svakodnevno suočavamo sa neistinama i informacijama koje ne mogu da se provere, ali se sa autoritetom predstavljaju kao činjenice koje bi trebalo slepo da prihvatamo na neki način. Dobar primer svega toga u poslednjih nekoliko nedelja naročito je bilo Trumpovo korišćenje Twittera kao platforme za samopromociju na način koji je vrlo često bez dokaza ugrožavao ponekad pojedince, ali i čitavo društvo. Ja bih voljela da čujem u tebe kako ti posmatraš i reaguješ na ukidanje njegovog Twitter naloga i kakve posledice to može da ima ne samo za Ameriku, već i za ostatak sveta i da li je po tebi sloboda govora u tom kontekstu bila ugrožena? To je vrlo, vrlo dobro, vrlo važno i vrlo teško pitanje za odgovor. Moj stav je ovakav. Vrlo često mi je slobodi govora razmišljamo kao o nekoj apsolutnoj kategoriji. I mi o mnogim stvarima u životu razmišljamo o nekim apsolutnim kategorijama. A to jednostavno nije tako. I sloboda govora kao je mnogo što drugo je kontekstualno uokvirena. Prvo, mi već ograničavamo slobodu govora u mnogim aspektima našeg života i mi to doživljamo kao normalno. Recimo, u pravu postoji institucija klevete i uvrede. Ja ne mogu da odem i da javno tvrdim da je neko lopov ako nemam dokaza to. To je ograničavanje slobode govora. Tako? Ne mogu da odem i da kažem bilo šta o bilo kome, bilo gde, bilo kako, a da ne trpim neke posledice za to. Mi, znači, već je ograničavamo. U Nemačkoj, zbog njihove specifične istorije, oni su odlučili da bude krivično delo to da se negira holokost. To je ograničavanje slobode govora, tako. Ali za njih, u njihovom društvenom kontekstu, mnogo je veća društvena šteta da se to dozvoli nego da se ne dozvoli. Poenta u tome da i sloboda govora je, kao i sve drugo u našim životima, kontekstualno uokvireno. I mi moramo da gledamo koja je društvena šteta, da li je društvena šteta veća od neke društvene vajde. U određenim trenucima ćemo se suočiti, kao što je u ovom slučaju bilo, sa situacijama gde ćeš morati da ograničiš slobodu govora, jer je sloboda govora koju određeni, ne samo pojedinci, nego čak i možda institucije ili grupe ljudi u određenim društvima, zloupotrebljavaju da bi počeli da ukidaju slobodu govora drugih ili da bi im naneli neku drugu štetu. Društvo koje ni na koji način ne reaguje na to i potpuno se pravi ludo i smatra da je sloboda govora apsolutna stvar, može da se nađe u problemu. Znači, to je neki moj prvi stav, da nikad nije crno-belo, nego je kontekstualno uokvireno. U Google smo imali tu vrlo zanimljivu diskusiju na jednom od sastanaka, jedan mladi, novi Googleovac je došao na mikrofon, on kad imate onaj TGIF, kako se zove, pa dođu svi zaposleni, pa postavljaju pitanje menadžmentu, pa mi je rekao, dobro, danas da dođe Hitler. I to je posle, bukvalno je ovaj Ali G, kako se zove glumac iz... Saša Baron Cohen. Baron Cohen. Je bukvalno, verovatno je to došlo do njega na neki način, imao potpuno istu stvar. Da dođe, kaže, danas Hitler, koji ima svoju partiju, evo, neki ekvivalent Hitlera, kao u ono vreme, kada je on tek dolazio na vlast, nije još došao na vlast, svi su ga smatrali to jedna budala iz minhenskih pivnica i tako dalje, i on dođe i da hoće da kupi veliku količinu vremena na našoj platformu, ili bismo mi dali. I vidite kako management guta knedle, ne zna šta da kaže. Jer oni sve vreme insistiraju, mi moramo da držimo nezavisnost naše platforme, ali ta platforma ima veliku mogućnost da napravi ogromnu društvenu štetu. Znači, sloboda govora mora da se stavi u određeni kontekst. Da li je u određenim kontekstima čini veću štetu nego korist jednom društvu i onda naravno postavlja se pitanje ko to procenjuje, za koji period, kratkoročno ili dugoročno i da li će sutra neko loš koji dođe na vlast da zloupotrebi taj princip i da kaže pa evo kad ste mogli da ukinete Trumpa, sad ćemo i da ukinemo nekog drugog.
Mene to mnogo ne brine, zato što takvi ljudi će svakako da te ukinu, bez obzira da li imaju precedent ili nemaju. U tom kontekstu, koliko smatraš da su Twitter i Facebook zapravo uticali na širenje teorije zavera i zašto taj koncept koji se navodno štiti prvi amandman vremenom će se iskristalicati laži od istine ne postiže bolji efekat nego na što očekujemo? A nisam shvatio taj drugi deo pitanja, izvini. Zašto koncept kojim se navodno štiti prvi amandman da će vremenom se iskristalisati laži od istina ne postiže bolje efekati da su zapravo Twitter i Facebook dosta imaju veliku odgovornost i možda su bili odgovorni za širenje određenih teorije zavere koje su mogle da utiču na način koji si pominjao pre nekoliko minuta kako možeš određenim ljudima, određenim jezikom da predstaviš stvari i da svaka grupacija, možeš da utičeš na svaku grupaciju i da one zapravo ništa nisu uradile. Baš ovo što sada pričaš, da se pojavi neko ili novi Hitler i kaže ja imam ovu ideju, kako ćete da reagujete? Znači, da li možemo da sačekamo da se iskristališe posle 100 godina da je to zapravo bila laž? Ili možemo da dopustimo da tako nešto dobije platformu i da se zloupotrebi na način na koji se zloupotrebljava danas. Sve zavisi od toga kakva je društvena cena takvog jednog akta. Ako vi za nekoliko dana možete da vidite, ako ne postoje filter i ako ne postoji odgovornost za javnu reč, kako se to obično kaže. Odgovornost za javnu reč nije ništa drugo nego pritisak da se bude pažljiv sa slobodom govora, zar ne? Ako kažemo tu frazu odgovornost za javnu reč, znači bit ćeš odgovoran ako si rekao nešto što se posle ispostavi da je laž ili ostalo. Tih filtera nema na društvenim mrežama. Ne postoje gatekeeperi, ne postoje urednici, ne postoje filteri koji će razdvojiti laž od istine i tako dalje. I onda dobijemo to što dobijemo. Znači, ljudska priroda je da se grupišemo u svoje male grupe, u svoja mala verovanja i da onda vrlo zelotski ratujemo protiv drugih grupa. To je naša evolutivna priroda. Zbog toga su društvene mreže, s jedne strane, koliko god da su potencijalno moćan mehanizam za udruživanje ljudi, kolaboraciju i tako dalje, u stvari izvanredno primalan mehanizam za vraćanje našoj vrlo bazičnoj životinskoj ljudskoj prirodi, kao što smo videli u praksi. Mislim da nije održivo bez drugih elemenata sistema koji će na neki način staviti to ne pod kontrolu, nego uspeti da umanje posledice toga, nije jednostavno održiva situacija. Mi da imamo jedno dosta jako zdravo društvo, da imamo društvo u kojem se u školi uči da ne reagujemo tako baš emotivno i tribalno, da kontrolišemo malo bolje impulse, gde se razvija dosta kritičko mišljenje i tako dalje, možda bi na neki način to se držalo pod malo većom kontrolom čisto ostalim društvenim dinamikama. Ali većina društava nema ništa približno tome. Tako da smo potpuno ostavljeni svojim impulsima i svojim instinktima. Još par pitanja koje su upravo pristigla, koje su vezane za ovu temu. Prvo je, da li je demokratija u svetu opasnosti zbog novog trenda da ne sme da se kaže sopstveno mišljenje, da se ne kvalifikuje kao rasizam i ko Google radi procenu ideološke granice koju kompanija hoće ili neće da pređe? Ovo drugo je mnogo lakše, radi management, radi board, znači radi ljudi koji upravljaju kompanijom i oni određuju gde je granica koja hoće, neće se pređi. Kao što vidite, sve više i više je tenzija između zaposlenih koji su svi mladi, većina, ne svi, velika većina mladi, prosvećeni, uglavnom demokratske, liberalno-demokratske orijentacije, ljudska prava i tako dalje i tako dalje. I naravno etika, nećemo da radimo loše stvari, ne želimo da radimo veštačku inteligenciju za vojne projekte i ostalo, i menadžmenta koji hoće da zaradi pare. Te tenzije se svakim danom sve više pojačavaju, Google je kompanija koja se trenutno bori za svoju dušu, bukvalno. Ali menadžment radi tu procenu. Njima je lakše pošto imaju jednu grupu ljudi koja na kraju donese tu odluku. Da li je demokratija u svetu u opasnosti zbog novog trenda da ne sme da se kaže sopstveno mišljenje, da se ne kvalifikuje kao rasizam? Stvarno zavisi šta se kaže. Neki od tih stvari jesu rasizam, a neki od tih stvari nisu rasizam. Ako govorimo o borbi između woke i cancel razmišljanja, naravno, to jeste velika tenzija i mislim da su u nekim aspektima mrvicu stvari možda otišle predaleko u toj nekoj cancel kulturi, da baš apsolutno se sve nijanse gube. Ali one se gube na obe strane. Prva žrtva susreta
jedne ideje sa masom je nijansa i detalj. Super, hvala. Opet bih pomenula Trumpa, ali u jednom drugom kontekstu, a to da je on odličan primer vrlo uspešnog brendiranja. A ti si pojam brend opisao i kao nešto više od samog proizvoda ili usluge i da je to nešto što oko sebe ima i perceptivni i iskustveni omotač kojim se planirano upravlja ako je brend dobro vođen. Koji je ili šta po tebi uspešan brend i zašto? U komercijalnom smislu ili... U komercijalnom i generalno. Pa vidi, sve zavisi, mislim, baš onako dosta široko pitanje. Ti imaš mnogo uspešnih komercijalnih brendova u smislu da Coca-Cola ovoga sveta postoje već 150 godina i dalje uspešno rade zato što vrlo uspešno menadžuju tu percepciju na globalnom i na masovnom nivou. Plus ima izvanrednu distribuciju, što ne sme se zaboraviti kao operativni faktor. Svaki brend koji je komercijalno uspešan je uspešan brend, zato što na dobar način prenosi to obećanje koje jedan brend u sebi uvek ima. Brend je uvek obećanje, određena vrsta funkcionalnog, emotivnog, psihološkog obećanja takođe. I brendovi koji to dobro rade, koji to obećanje dobro komuniciraju i koji ga isporučuju u praksi, faktički dobro prolaze kod svojih publika. Neki brendovi se trude da budu za sve, kao što su Coca-Cola ovoga sveta, neki brendovi su kao Patagonija, samo za jednu specifičnu vrstu ljudi koji imaju određenu vrstu lifestyle-a, odnosa prema svetu, životu, prirodi, sustainability itd. I svaki brend se trudi da nađe neku svoju publiku. Uspešnih brendova ima mnogo, samo je pitanje u kom pogledu. Ja sam pre nekoliko godina, dok sam još bio u Londonu radio, razvio, taj tekst postoji na Guardianu u stvari, mislim da na Campaign magazinu koji je bio stručni magazin za advertising industriju, razvio koncept takozvanih tamnih brendova. Mi ne samo zaboravimo, imamo i brendove, i odnosno brend fenomen i u onim lošim nekim stvarima. Recimo, Kalašnjikov je brend za automatske puške, vrlo jak brend u automatskom. Kolumbijski kokain je brend u toj kategoriji. Semtex eksploziv je brend u toj kategoriji. To možda nisu proizvodi koje svi želimo da imamo oko sebe, ali oni su postali brendovi. Čim proizvod, usluga, osoba, organizacija, destinacija ili bilo koja druga fizička stvar ima oko sebe taj perceptivni omotač koji daje određenu vrstu specifičnog obećanja, pre svega emotivno-psihološkog obećanja, koje rezonuje sa nekom grupom ljudi, imamo brend. Polako ćemo privoditi razgovor kraju. Bilo je par pitanja vezana za knjige. Mislim da je originalni naslov Zabavljamo se do smrti pomenutog profesora. Da, Neil Postman, Amusing Ourselves to Death je naziv knjige. Izdata je 86. godine, inspirisana dolaskom Regana na vlast po prvi put, kad imam postavio pitanje kako je moguće da jedan površni holivudski glumac možda postane predsednik Amerike. I onda je on vrlo detaljno analizirao medijsko-kulturnu sferu Amerike i rekao, doći će tu još mnogo, mnogo gore. I knjiga se dosta citira u poslednjih 5-6 godina, baš i zbog Trumpa i mnogih drugih stvari, jer je on mnoge stvari koje se danas dešavaju sprede u toj knjizi. I još jedno pitanje vezano za knjige. Jedno od današnjih posetilaca pitanja je jako mi je zanimljiva ideja arhitektskih narativa u ovom kontekstu čitavog društva. Imate li preporuku gde možemo čitati na tu temu? Dobar deo te priče imate već u Postmanovoj knjizi, odnosno imat ćete u Postmanovoj knjizi. Misliti brzo, Thinking Fast and Slow, Daniela Kahnemana, knjiga koja je neka vrsta biblije za behavioralnu ekonomiju, će vam dati neke napomene na tu temu. I još jedna knjiga koja je knjige koje su jako bitne za ovu priču. Jedna je kanadski filozof Joseph Heath, H-E-A-T-H, Joseph Heath. Knjiga se zove Enlightenment 2.0. Jedna knjiga koju svima preporučujem zato što je dosta dobro spakovao mnoge probleme sa kojima se danas suočavamo, arhetipski narativi su jedna od tih stvari. I druga knjiga koja se specifično bavi evolutivnom prirodom priče, kako je priča evoluirala kao evolutivni mehanizam za ljudsku vrstu, zove se The Literary Animal. The Literary Animal, to je zbornik radova različitih sociologa, evolutivnih psihologa i sl. Urednik je James Godshall, The Literary Animal.
I jedna stvar, od stvari koje nismo pomenuli, ali nešto što je uticalo na sve nas u proteklih 12 meseci, s obzirom da si radio u jednoj od, da kažemo, big tech kompanija i sa prednošću i desetomesečne istorije sa COVID-om, da tako kažem, šta misliš, koju su ulogu velike tech firme trebale da imaju u borbi sa pandemijom? Iskreno ne vidim neku posebnu ulogu za njih van sistemskih planiranja samog političkog sistema. Tech firme su vjerojatno mogli da imaju ogromnu ulogu u track and tracing programima, da je to bilo određeno kako treba. Znači, tehnički i tehnološki svakako posjeduju te kapacitete, naravno razni zakoni vezani za privatnost, podataka i tako dalje su uleteli tu igru, ali nisam siguran da su neke zemlje jesu, ali ne sve, iskoristile know-how svojih velikih tehnoloških kompanija i sistema da bi razvili robustne, brze i intuitivne i lake za korišćenje track and tracing sisteme. Neki jesu, većina nisu. Tu vidim, da kažem, dosta veliku priču. Ovaj drugi deo, ne znam, nije baš neka moja ekspertiza da bih mogu da vidim kakva bi bila uloga big tech platformi za reorganizaciju funkcionisanja bolnica u kriznim situacijama kada se kapaciteti drastično povećavaju i ostalo. Možda je postojao neki način da se performance tu poveća, logistički da se olakša ljudima koji rade u tim kriznim situacijama i tako dalje, ali nije moja oblast ekspertize. I za sam kraj, kakav je bio tvoj put do uspeha i šta bi savjetovao mladim i možda ne samo mladim ljudima? Šta je tebi bila zvezda vodilja u trenucima poteškoće? Ja prvo imam veliki problem s tom reči uspeh, zato što za mene uspeh znači potpuno nešto drugo nego za većinu ljude. Nije novac, nije status, nije profesionalno postignuće i tako dalje, nego interni mir. A za mene u stvari glavna zvezda vodilja je bila sposobnost, dve stvari. Jedna sposobnost da se sam sebi sklonim s puta, a to znači da zaista razumem gde sam ja blokada za razne probleme, odnosno stanja koje sam osjećao, stanje anksioznosti, stanje blokiranosti, frustracije i tako dalje, gde je moja uloga u čitavoj toj priči, kako da se sam sebi sklonim s puta. Drugi deo je sposobnost da, ono, resilience, sposobnost da sebe izgradiš nakon različitih, evo, ličnih poniženja. Budeš u situaciji koja je prilično te slomi na neki način, kako će sebe ponovo da izgradiš, da se vratiš na put i da bounsuješ na još veći nivo nego što je to bilo pre toga. Te dve sposobnosti, naravno uz podršku jedne fantastične žene koja je sve vreme bila uz mene, je bila neverovatna, jedna neverovatna, za mene verovatna formula koja je uspela da me izbaci. I treća stvar, to je otvoren um. Ja se ne držim nešto mnogo nekih velikih fiksiranih narativa. Postoji mali broj jakih principa kojih se držim samo zato što vidim da su empirijski u praksi, neću da kažem naučno, ali čak možda i tako da kažemo naučno potvrđeni na ogromnom uzorku od 7,5 milijardi ljudi. I onda pokušavam da se njih držim kao neke zvezde vodilje kako da razvijem neku svoju ličnu priču. Naravno, ako se bilo što od toga pokaže da nije tačno, sa evidencijom koja je apsolutno robustno pokazuje to nije tačno, kao što se mi se mnogo puta u životu dešavalo, ja ću evoluirati svoje stavove. Mislim da ta sposobnost da budeš mentalno fleksibilan i agilan u stvari dosta bitna. Lazare, puno ti hvala. Ja sam zaista uživala čitajući tvoju najnoviju knjigu. Mi smo već postavili link kako ona može da se naruči za sve nas koji živimo u inostranstvu, a žele to da urade, i postavit ćemo, to jest bit će deo samog videa, tako da će ljudi moći da preko tog linka dođe do pravih informacija. Ne znam da li si ti još nešto hteo da kažeš vezano za samu knjigu i kako do nje može da se dođe. Direktno preko FMK knjige, šalju inostranstvo, nema nikakvih problema, vrlo su dobri i pouzdani tu temu, već je dosta knjiga otišlo u razne zemlje, tako da preko njih najdirektnije. I samo mogu da se zahvalim tebi i čitavom Serbian City Clubu na pozivu i na privilegiji da pričamo, i naravno svima koji su bili na ovoj sesiji sa nama, hvala vam mnogo na vremenu koje ste posvetili i hvala mnogo na pitanjima koje ste postavili.
Hvala tebi, Lazare. Bilo nam je pravo zadovoljstvo i puno hvala svima vama koji ste odvojili vreme da budete i danas sa nama. Želim vam prijatno veče i vidimo se uskoro. Prijatno.